Poštovani gledaoci, moje ime je Tijana Damjanović, a vi pratite još jednu epizodu emisije Nedeljna doza zdravlja. Farmaceutska industrija iz dana u dan proizvodi sve više i više lekova. Svake godine tu je sve više vrsta, a lista neželjenih dejstava samo raste. Krvarenje u želucu, tinitus, bolovi i osip su samo neželjeni efekti aspirina, koji svi pijemo na nedeljnoj bazi. Doktorka Biljana Lučić, naša današnja gošća, će nam govoriti o načinu lečenja koji nema neželjene efekte. Biljana, dobrodošli. Dobar dan, hvala i hvala što ste me pozvali u vašu emisiju. Lista negativnih efekata vašeg tretmana ne postoji. Možete li nam reći nešto o tome? Mi ćemo danas da govorimo o svetlosnoj terapiji, odnosno o bioptransvetlosnoj terapiji, koja je apsolutno neinvazivna metoda lečenja, što je jako značajno u medicini, jer zapravo liste neželjenih dejstava lekova koje ste vi napomenuli su samo vrh ledenog brega. Lekovi zaista jako puno izazivaju neželjenih reakcija i jako je opasno ukoliko, nažalost, ljudi nisu svesni toga šta može da im se desi kada piju određene lekove, a naročito je opasno što se lekovi često piju na svoju ruku, pa je onda zaista rizik još veći. Da li vaša terapija može se koristiti na svoju ruku? Kada se radi o bioptransvetlosnoj terapiji, ona apsolutno može da se koristi i samostalno, dakle u kućnim uslovima. Namenjena je i za decu i za odrasle osobe. Nema ograničenja u primjeni i nema negativnih efekata, odnosno nema ovakvih dešavanja koje ste vi sada opisali koji nastaju kada koristimo određene lekove. Što se tiče lekova, ja imam još jedan podatak da se godišnje potroši negde oko 600 milijardi dolara na tretman lekovima koji upravo su namenjeni za tretman recimo bola, povreda, rana, problema sa kožom, sezonske depresije, a to je samo jedan deo dakle lekova koji se uopšte koriste danas. Recite mi, da li je bioptran u potpunosti bezbedan za upotrebu? Dakle, da li mogu da ga koriste deca, starije osobe? Da, bioptran je apsolutno bezbedan za sve. Znači, od uzrasta novorođenih beba, gde znate i sami potrebno jako voditi računa s obzirom na bezbednost, pa nadalje preko dece predškolskog, školskog uzrasta, dece u pubertetu, tu moram da napomenem da je to bezbedna terapija i za decu koje rastu, zato što oni imaju takozvanu zonu rasta kostiju, koja ne bi smela da se raznim drugim metodama uopšte tretira, naročito kada je fizikalna medicina u pitanju, a bioptran je potpuno bezbedan. Naravno i za starije osobe, jer kad se radi o lekovima, recimo za starije osobe imamo često ograničenja uopšte u primjeni lekova. Dakle, namenjen je svim uzrasnim kategorijama. Recite mi, šta je zapravo svetlosna terapija? Svetlosna terapija predstavlja jedan vid fizikalnog lečenja. Dakle, svetlost koja je deo prirode je nama svima neophodna. Naravno, mi možda toga nismo svesni, ali bioptran svetlost zapravo predstavlja na neki način iskorišćenu snagu prirode. Ona ima sličnost sa prirodnom svetlošću, ali nema štetnih ultravioletnih zračenja. Bioptran svetlost je inače patentiran sistem lečenja koji je medicinski dokazan, potvrđen, sertifikovan i koristi se već više od 20 godina, danas već u preko 60 zemalja sveta, kao način tretmana preko 45 različitih stanja, koristi se u preventivi, koristi se u rehabilitaciji i također se koristi za ulepšavanje kože. I šta je svetlosna terapija? Svetlosna terapija je, dakle, skup elektromagnetnih talasa određene talasne dužine koji dakle dolaze do dela tela koji tretiramo i izazivaju takozvani biostimulativni efekat. Danas govorim samo o bioptran svetlosnoj terapiji. Inače, svetlosna terapija je širi pojam s obzirom da obuhvata i druge vidove terapije koji naravno imaju druge karakteristike i lasere i ultravioletno zračenje itd. Naravno, svetlosna terapija podrazumeva na neki način i druge vrste zračenja takozvanih, ali su to već neke metode koje se koriste ne samo u lečenju, već se koriste i u dijagnostici. Kako to boje mogu da leče? Na koji način, recimo, crvena boja utiče na nas? Da li ako se okružimo određenom bojom, da li će to imati neki efekat konkretan i vidljiv? Kako da ne? Crvena boja specijalno je boja energije. Mi to svi znamo koliko je ona značajna kada želimo da se razbudimo, kada želimo da jednostavno delujemo srećno, zadovoljno. Znate da su simboli crvene boje u stvari simboli ljubavi. Znači crvena ruža i sve ostalo žene jako vole u određenim trenucima da obuku nešto crveno. To je uvek znak energije i strasti. Ali ne samo to. Crvena boja u stvari utiče na neke zone našeg tela koji su u stvari sedište energije,
takozvane čakre. I na drugi način, kada razmišljamo o energiji, ona je skoncentrisana u određenim područjima našeg tela i zapravo ima tu istu energiju, taj sklop elektromagnetnih talasa, kao i boje koje su u stvari deo tog duginog spektra. Mi svi znamo koliko se lepo osjećamo kada vidimo dugu na nebu i nismo svesni zašto se to dešava. Zato što u stvari smo tada okupani svim tim bojama, svim tim elektromagnetnim talasima koji jako pozitivno deluju na naše ne samo fizičko, već i psihičko zdravlje. Konkretno crvena boja, kada se radi o lečenju, može jako da pomogne kod artritisa, može da pomogne u svim slučajima kada nam je hladno, kada jednostavno se osjećamo na neki način neraspoloženo, kada nemamo dovoljno energije, jer je ona u stvari vezana i za stvaranje takozvanog adrenalina u našem organizmu, za rad nadbrežne žlezde, tako da je praktično ona vrlo značajna za tu energetsku komponentu našeg zdravlja. Tretmani brojnih oboljenja su dali odlične rezultate. Između ostalog, tu je i tretman kožnih oboljenja. Da. Koža je naš najveći organ. Ljudi često ne razmišljaju koliko je koža važna i koliko treba negovati, štititi kožu, koliko je jako važno da se koža ne izlaže ultravioletnim zračenjima, što znači kada izlazimo po nekom sunčanom, vrelom danu, jako je dobro da se zaštitimo. Ali kada koristimo svetlosnu energiju bioptron svetlosti, onda smo kompletno zaštićeni, dakle, od ultravioletnih zračenja, a sa druge strane možemo da tretiramo razne probleme na koži. Pre svega, to su akne. Mi svi znamo koliko, naročito deca u pubertetu, pate zbog toga, koliko to samo ne predstavlja estetski problem, već često predstavlja zapravo i psihički problem. Deca se otuđuju, sklanjaju svojih drugara, jednostavno ne žele da se pojave negde i izađu. I za njih je to zaista najveći problem koji uopšte postoji. Tako da bioptron služi, znači, za tretmane kože koja ima akne i sklonost aknama. Naravno, tretmani se rade svakodnevno, svako jutro, svako veče, s obzirom da je u nastanku akne i odgovorna jedna komponenta bakterijska, tako da mi možemo sa bioptronom, dakle, da smanjimo i takozvano zapaljenje koje postoji, naravno da regenerišemo kožu i na površinskom nivou i da sprečimo stvaranje ožiljaka. I naravno, ono što je najbitnije, da deca budu zadovoljna i da taj njihov takozvani psihički život bude mnogo bolji. Bioptron kao takav ima određene prednosti u odnosu na takozvano klasično, standardno lečenje medikamentima. Koje su one? Prednosti su što su to kratki, bezbolni, jednostavni tretmani koji mogu da se rade i samostalno, dakle u sopstvenoj kući, u sopstvenom domu. Nije neophodan nadzor lekara, to je jako važno. Dakle, postoji samo uputstvo kako se koristi bioptron. Sa druge strane, to je jeftin tretman, moramo i to da kažemo, jer ko poseduje bioptron može da radi svakodnevno tretman, ne samo sebi, već i svim svojim članovima porodice. Znači, mi kažemo da je to terapija za više članova porodice, ne samo za stanja za koje smo mi mislili da će nam trebati, već često i za neke banalne situacije koje se dešavaju nama. Recimo, kada odemo na putovanje, kada smo negde na odmoru, kada se desi neki ujed insekta, opekotina, posekotina, modrica itd. Znači, u svim tim situacijama prehlade, infekcije, naravno, o tome ćemo i kasnije govoriti, imamo praktično pravo kućnog lekara. Mi kažemo kućni lekar ili kućna apoteka, ali bez onih neželjenih dejstava. Kad ste pomenuli prehlade i infekcije, ono što nam je svima najbitnije su zapravo deca kada se prehlade, kada imaju alergiju. Da. Može li se bioptron koristiti kao terapija za njih? Kako da ne? Deca otprilike imaju 8 puta godišnje upravo prehlade i infekcije uha, grla, nosa. Znamo koliko to predstavlja problem za roditelje koji često moraju da odsustvuju sa posla, koliko je to problem za decu školskog uzrasta koja ne idu u školu i tako dalje. Znači, tu se jedan čitav začaran krug stvara kada je dete bolesno. Te prehlade mogu da budu praćene curenjem nosa, često se komplikuju raznim alergijskim komponentama, znači deca u tokom vremena postaju alergična na određene sastojke vazduha, kućnih uslova ili nekih spoljašnjih alergena itd. Pa onda imamo takozvane alergijske rinitise ili zapaljenja sluzokože nosa, ali isto tako to mogu da budu zapaljenja krajnika, uopšte te upale grla. Naravno, nekad se taj sekret spušta, kasnije se javljaju problemi i sa donjim disanjim putevima, tako da su zapravo problemi brojni. Nisam rekla također da su kod dece česti problemi i sa sinusima, naravno kao i kod odraslih. Sva su to stanja koje mi možemo da tretiramo bioptronom, pre svega lokalno, znači jačanjem te odbrambene moći sluzokože naših disanih puteva, koja služi kao prva zona odbrane, ali isto tako i jačanjem opšteg imuniteta. S obzirom da bioptron jača mikrocirkulaciju, a u dečjem uzrastu također je značajno što možemo aktivirati rad jedne žlezde koja još uvek je aktivna, takozvanog timusa, znači izlaganjem
te zone koja se nalazi iza grudne kosti svetlošću, mi postižemo efekat zapravo da se stvara više odbrambenih ćelija, T4 limfocita i na taj način podižemo opšte odbrambene sposobnosti organizma. Hoću samo da napomenem da je to jednostavan, lak tretman koji mogu da rade roditelji svoje deci praktično kao jedan vid igre. Znači, tu nema odbijanja terapije, deca se čak i raduju svetlosti. Htjela sam da vas pitam kako deca reaguju, ali vi ste... Da, pa ja mogu da dodam još da se naravno danas koristi na mnogim odeljenjima to kao vid terapije, ali da u kućnim uslovima vi možete znači, praktično obučiti u nekim situacijama i samo dete da radi tretman. Naravno, svakako da je tu potrebno da bude i roditelj, ali hoću da kažem koliko je to jednostavan uopšte tretman, koliko se deca na neki način raduju, jer mi svi znamo da deca inače vole boje, a ukoliko se kombinuje dakle, sa kolor terapijom, onda su svakako još bolji rezultati. I tako lečenje postaje igra. Naravno. Recite mi, između ostalog, Biotrom može da se koristi i pri lečenju težih rana. Da. Rane u stvari predstavljaju oštećenja tkiva kada dolazi do gubitka tog kontinuiteta naše kože i naravno kada se otvori taj procep, tako da kažemo, postoji mogućnost da mnogi uzročnici i mikroorganizmi uđu u dubinu i tu nastaju različiti problemi. Ono što je opasno u različitim vrstama rana jesu upravo infekcije koje mogu kasnije da onesposobe osobe i naravno izazivaju različite komplikacije. Biotrom svetlosna terapija služi upravo za tretman rana, za regeneraciju kože, za sprečavanje nastajanja ožiljaka, za skraćivanje vremena izlečenja i naravno za regulisanje i one bitne psihičke komponente, jer često rana predstavlja jedan ružan ožiljak koji može da ostane i trajno ukoliko se na vreme ne reguliše. Koliko brže se recimo rana zaleči u odnosu na standardnu terapiju? Otprilike 3 do 4 puta brže se rana zaleči ukoliko se koristi i Biotrom svetlosna terapija. Da li i nakon što je rana zarasla, da li može se koristiti na recimo smanjivanju ožiljaka? Svakako, mi preporučujemo da to vreme kada se započne sa primjenom svetlosne terapije bude u nekih 6 meseci posle neke hiruške intervencije ili uopšte posle nastanka ožiljka koji mogu da bude postoperativni, koji mogu da bude posttraumatski ili neki drugi ožiljak jer su tada rezultati najbolji. Svakako, ti keloidni stari ožiljci mogu da se tretiraju Biotrom svetlošću, ali na neki način mi ne možemo da kažemo da ćemo postići onako sjajne rezultate koliko se to radi u roku od prvih 6 meseci. Svetlosna terapija se koristi i u tretmanu bola. Da li su to bolovi tipa migrena ili sportske povrede? Bol uopšte predstavlja signal našeg organizma da smo na neki način u određenoj vrsti dakle, problema i on nas na neki način upućuje da treba da nađemo i rešenje. U stvari su bolovi najčešći razlozi zašto ljudi odlaze kod lekara, zašto se koriste puno lekovi, jer ljudi negde traže rešenje. Kada vas nešto zaboli, vi morate brzo nešto preduzeti. Svakako, ako smo negde u mogućnosti sebi da priuštimo i tretman Biotronom, onda smo sigurni da možemo vrlo brzo da regulišemo razne vrste bolova. Naravno, bolovi su vrlo različiti i možemo da kažemo da praktično u svim oblastima medicine postoji bol kao određen signal i kao određen u stvari simptom bolesti. Ali ono što je najbitnije jeste da Biotrom svetlošću mi ne delujemo samo na smanjenje bola, već mi tražimo i uzrok tog bola i također i na taj način pokušavamo da rešimo problem. Koji su to bolovi? To su bolovi pre svega koji se javljaju zbog različitih problema sa kičmenim stubom. Znači bolovi u vratu, bolovi u donjem delu kičmenog stuba, bolovi u ramenu, različiti bolovi koji su posljedica recimo nekih povreda, koštano-mišićnih itd. A isto tako to mogu da budu bolovi tipa recimo uklještenje jednog nerva u kanalu šake, takozvani sindrom karpalnog tunela, koji često, naročito noću, muči ljude i predstavlja veliki problem jer onesposobljava praktično normalno funkcionisanje. Što se tiče bolova u kičmenom stubu, to su skoro najčešći bolovi koji se uopšte javljaju u savremenom životu i savremenoj populaciji. To je oboljenje modernog čoveka, sedenje za kompjuterom. Upravo tako. I sedenje za kompjuterom i razni drugi poslovi koji su vezani za taj nefiziološki položaj tela, ali isto tako sedenje pred TV-om. Jednostavno ljudi su zaboravili da se kreću danas. Mi smatramo da je naravno i kada koristite i bilo koju drugu terapiju jako važno i kretanje i ta preventiva u svakom smislu.
Ali ono što je najbitnije kada su u pitanju različiti dakle, problemi sa kičmenim stubom, tu se radi o oboljenjima diska, oštećenjima diska, znači dela kičmenog stuba, također slaboj mikrocirkulaciji i naravno imamo takozvani spazam ili grč mišića koji u stvari predstavlja nemogućnost našeg organizma da se hrani kiseonikom i hranjivim materijama. I na taj način mi smo ukočeni, zategnuti su mišići, što se naravno vidi čak iz polja. Tako da upravo bioptron deluje na sve te tri komponente i olakšava takve tegobe sa kičmenim stubom, bez obzira da li je to bol u gornjem delu vrata, znači kada teško možete da pomerate glavu levo-desno, ili u donjem delu kičmenog stuba, gde nekada naravno problemi mogu da budu daleko veći. Ono što deluje zaista neverovatno u čitavoj priči jeste da svetlosnom terapijom može da se leči i zimska depresija. Apsolutno. Zimska depresija ili takozvani sezonski afektivni poremećaj je dijagnoza koja se koristi danas u savremenoj medicini i psihijatriji i predstavlja stanje neraspoloženja koje se naročito javlja u zimskim mesecima i u određenim klimatskim područjima gde nema dovoljno prirodne svetlosti. To je inače period godine kada nismo okruženi dovoljnom količinom svetlosti, ali i u našim klimatskim uslovima također, evo već sada kreće ta sezona, znači negde oktobar, novembar, kada bismo mi već trebali da se pripremimo i na neki način da preveniramo razvoj sezonske depresije. Inače, ljudi koji pate od prave sezonske depresije, obično se teško bude u jutarnjim satima, teško ustaju iz kreveta, jednostavno ne žele da ustanu. Kasnije, obično se negde jednostavno kada se probude, odšetuju do pekare pa uzmu one kifle, pekarske proizvode, znači ugljene hidrate, zato što se osjećaju neraspoloženo, a to ima neki način popravlja raspoloženje, ali svakako dovodi i do gojaznosti kasnije. Sa druge strane, ne žele da se druže sa prijateljima, sa komšijama, sa rođacima, jednostavno su bezvoljni, umorni i apatični. I kako se zapravo ovako stanje leči? Pa upravo svetlošću. Znači, standardna terapija sezonske depresije jeste svetlosna terapija koja podrazumeva da jednostavno u toku dana nekih 20 minuta osvetlimo naše telo, konkretno svetlošću bioptrona, i jednostavno možemo da očekujemo da naravno u nekom kontinuitetu, ako se pripremamo na vreme, mi izbegnemo tu zamku sezonskog neraspoloženja, odnosno da naš organizam praktično reguliše taj svoj biološki časovnik. Jer mi zapravo funkcionišemo pod dejstvom različitih supstanci u mozgu kao što su melatonin, serotonin i tako dalje, ali se jednostavno te produkcije, kako mi kažemo, tokom dana menjaju, a kada nema dovoljno svetlosti, onda nema ni tog impulsa da se takve stvari dešavaju. Pomenuli ste možda da se koristi i u prevenciji zimske depresije. Da li može se koristi kao prevencija u odnosu na drugo oboljenje? Bioptron također služi i za preventivu. Mi smatramo da je u medicini jako važno da se bavimo sobom na kvalitetan način, ne samo da se lečimo. Znači, lečenje je jedna faza zapravo brige o sebi koja je često i zakasnila. Preventiva je prva stvar koju treba svi da preduzmemo i ja sam već malo pre napomenula koliko je bitno kod dece. Znači, koliko je bitno da mi negde jednostavno očekujemo da će se tokom zimskog perioda pojaviti te prehlade, infekcije, da će biti virusa, da će biti gripa, da će biti epidemija, naročito u kolektivima gde ima puno dece. I na taj način mi u stvari omogućavamo da kada o tome razmišljamo i na vreme preduzimamo takve tretmane, znači da sprečimo prehlade, infekcije, uha, grla, nosa i kod dece i kod odraslih. Kada krenemo recimo na more, ako se izlažemo mnogo onim ultravioletnim zracima, onda ćemo dobiti neku opekotinu, imamo rešenje za to kako ćemo da rešimo. Znači jednostavno brinemo o sebi sa više aspekata i naravno tretiramo se na vreme. Pored tretmana bolova, depresije, rana, rekli ste mi da također može da leči i ljubimce. To morate da mi objasnite. Da, apsolutno, zato što zapravo i mi i naši kućni ljubimci imamo iste vrste problema. Jednostavno, veterinarska medicina leči kao i medicina humanog tipa, ali mi o tome često ne razmišljamo. Životinje su još više u stvari da kažemo, vezi sa prirodom. Oni još više osjećaju u stvari energiju svetlosti, osjećaju energiju boja. Tako da ni na koji način ne možete kod njih da postignete takozvani placebo efekat, znači da im date ili neki lek ili neku metodu lečenja, a da oni reaguju dobro, ako to nije zaista tako. Znači, oni će apsolutno odgovoriti na svaku tu svetlosnu informaciju, kao što naravno i ljudi rade, ali oni u daleko većoj meri imaju taj kontakt sa prirodom i na isti način rešavamo kod njih i rane, i opekotine, i različite bolove u kičmenom stubu,
različite probleme reumatskog tipa, jer i one stare isto kao i mi, i svakako popravljamo i raspoloženje i kod kućnih ljubimaca. Mi kažemo ne samo kod pasa i mačaka, već recimo i kod trkačkih konja, jer oni su praktično kao atletičari na isti način u iste vrste povrta. Pored svega toga, da li mislite da bi vioptr mogao da se koristi ukoliko nema čovjek nikakvih fizičkih problema ili psihičkih? Dakle, svakako. Čisto... Svakako. Zato što smatramo, rekli smo da je preventiva jako važna, znači praktično mi bismo svakodnevno trebali da se osvetljavamo samom svetlošću bioptrona iz razloga zato što se preko naše mrežnače oke u stvari prima svetlosna informacija, dolazi do određenih centara u mozgu, to utiče na naše dobro raspoloženje, što je sastavni deo našeg celokupnog života i našeg zdravlja. Kada imamo dobro psihičko stanje, zapravo, mi se osjećamo dobro i praktično u suštini imamo i bolji imunitet. Znači, ako radimo na tome da jačamo i imunitet, mi ćemo biti više zdravi i svakako nećemo imati toliko problema dalje. Ali ne samo to. Mi možemo bioptronom, rekli smo, da postignemo određene estetske efekte, jer nama ženama je to jako važno, tako kako ćemo da izgledamo, ali ne samo ženama, danas i muškarci jako vode računa o tome i svakako mi omogućavamo da koža bude zateknutija, sjajnija, da jednostavno imamo više to kolagena i elastina i praktično da na taj način peglamo bore. Hvala vam, doktorka. Hvala vama. Zahvaljujući našoj gošći, saznali smo sve o svetlosti koja leči. Ovo je Srpska naučna televizija. Nastavite, pratite naš program.